Evo, stigla pekara Pančevo, doručak stigla, ali stigla Tomislav Kresović. Toma, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, vraćamo se iz Latinske Amerike u Evropu da vidimo šta ćemo i kako ćemo, kako naše akcije stoje u Evropi. Evo, u Latinskoj Americi na poljima kokaina vrlo lepo stoje. Koka ima srpski trag. Imamo puno koka ovde, ali se... Koke su uda oko nas, a koke su na srednjim stranama. Prvo da danas... Čekaj, polako. Za rođendan jedan. Kome? Dva rođendana, vrlo važno. Prvo svom prijatelju, Prinsu Charlesu. On danas puni 71. godinu. Nećemo Kamili da čestitemo, ali sigurno našoj evropskoj... Prvoj pevačici, Mariji Šerifović, ide nas rođendan, pa da je zvanično uputimo. Čekaj, prvo sklepim stvarima. Srećan rođendan. Ti da je sad tu neki od velikih funkcionera bi čestito, ali Marija Šerifović, pošto je... Da je Sofija u pitanju, njoj bi čestito to. Da je Marija Šerifović, pošto ona evropska pevačica, pošto mi se plaćamo sa Evropu i Evropu, da mi... Pomeni se Eurovizije, ali ona trenutno živi u Los Angeles. Nema veze gde živi. Mi je uputujemo, ovo ide preko satelita. Ko je prvak Evrope, ima američku adresu? Ne, pa to si ti. Pričao si da si bio nekom maskebalu pre neki dan sa onim Italijanima. Black and White, to je ovde u Beogradu, direktno u srcu Beogradu. Se maskirao kao u filmu širom otvorenih očiju sa Tom Cruise-om. Ne, izgledalo je kao u tom filmu, ali se maskirao, ja nisam. Ali su se drugi maskirali. A šta je bilo? Tamo su bile one lepe žene, obnažene. Sve je bilo to, sve je bilo. A Italijanki. E sad... Vraćamo se u Evropu. Da vam pokažemo u stvari jedan izvod iz ove knjige Radova Mihajla Đurića, naš jedan od najvećih filozofa, koji nažalost nije među nama, koji je u svojim nekim lepim radovima pričao i o nama Srbima, kakvi smo i šta smo. I ja ću da zamolim lep glas Katarinu, ako je moguće, da pročita... Je to srpski san o Evropi, šta je to? Ne, to je srpska realnost o Evropi, da pročita ovde jedan i dva. A to je profesor Mihajlo Đurić napisao ko zna kad, pre koliko... 2002. godine na filozofskom jadnom skupu, šta je Mihajlo Đurić, veliki akademik i mislilac... Čovjek koji je završio u zatvor je shvatio da je Ustav iz 74. na štetu srpskog naroda. Na osnovu ustavnih amandmana. Šta kaže Mihajlo? Evo, da ćemo vidimo šta kaže Mihajlo. Dva su osnovna činioca koja od pamtiveka moćno upravljaju životom našeg naroda i presudno određuju njegovu podsvesnu sudbinu. Jedno je spoljašnji činilac, geopolitički položaj prostora na kojem su se Srbi trajno nastanili posle velike seobe naroda, a drugo unutrašnji činilac, snažno izraženo dvojstvo anarhoidne i podaničke crte srpskog nacionalističkog karaktera. Tačno govoreći, oba ta činilaca predstavljaju u stvari prirodni okvir našeg neslobodnog delovanja i naših granica, ako ne i gvozdeni obruč koji se oko nas vremenom sve više steže. Šta kaže, šta bi bilo dobro da mi radimo? Evo ga, kaže, i nikako ne treba da se trudimo, ne znam šta treba da radimo, ali znamo šta ne treba, i nikako ne treba da se trudimo da se brže bolje preobratimo u nekakve salonske kosmopolite, internacionaliste ili mondijaliste, ili kako se već sve ne zovu, svi ti stari i novi rasrubljeni nomadi koji odnedavno samouvereno grde i prete svuda oko nas, već pre valja da imamo na umu primjer mnogih svojih vrlih predaka koji su pod pretnjom noža ili nabijanja na kolac odbijali da se pokatoliče ili poturče. To je zapravo matrica naša... A ovo delo je staromodno. Mi kažemo, pao Berlinski zid, mi smo to prespavali, mi moramo, kao i ostali, normalan svet... Ne, ne, Srbi su... Da se pokorimo, da kleknemo i duđemo u Evropu. Srbi su 18... Ne, mi smo, Mariću, odavno u Evropi, graditelji svih Evropa... Čekajte, pao, evo ja čitam. Slobo, uzmi moju ženu, evo. Evropa je već došla. Mnogi biznismeni koji ne znaju šta će sa ženama nude svoje žene raznim estradnim umetnicima da se žene s njima. Da li bi ti pristao da svoju spisateljicu ponudiš nekom... Ne bi, ne, ne, niko. Ali bi ona pristala da tebe... A ona bi mene ponudila. Možda ponudi za neku bogatu princezu i tako da. Ponudila bi mene, kaže, Slobo, imaš dozvolu da oženiš moju ženu. Evo, mnogi nude svoje žene. Čekaj, ovo je Evropa. To je berza.
Čega ovo u Evropi nema? Hoće veći muku da navuče sebi na vrat. Čega, ako žele da unište neprijatelja, oni im nude svoju ženu. Evo, dok mi jurimo za mali i veliki Schengen, za Evropu koja nas neće, kao ona Koprivica koja radi onu predstavu dugo putovanje u Evropu i treba pogledati tu dramu u Crnoj Gori, ministarka ekonomije u Crnoj Gori je poručila da je za njih dovoljno CEFTA ugovor koji ne važi, ali u principu je za njih... Znači, u Crnoj Gori je dobar svaki ugovor koji ne važi. Apsolutno. Ali kaže da je za njih važan CEFTA ugovor, a za Srbije je važno, odnosno za Srbiju je važno da mi pravimo neke nove Šengene koje niko... Ti hoćeš da napadne ovi državu? Daj da pričam. A šta kaže Priština? Priština napada čak... I Tiranju. I nije tačno. Ovo je velika igra, jer Edi Rama je dobio uputstvo, u stvari scenariju, pošto je... Šta je Edi Rama po profesiji? Slikar, umetnik. Umetnik. E sada, on ume da vaja... Koji, ne, on najbolje farba. On odlično farba. I onda farba i obrata. A znaš kako je, od koga je naručio boje? Od Toni Blera, kojim je specijalni savjetnik, kao i u Srbiji, kaže vi pravite male Šengene, pošto vas Evropa neće, ali da... Ne, oni prave jedno predsoblje, utešnu u Evropu. Ali da hoćemo da slušamo... Ja sam za svaku evropsku integraciju. Ali da hoćemo da slušamo... Makar malu Evropu. Evo i Evropa pada. Evo vidimo šta je rekao Emmanuel Macron. On je održao PO i NATO u Evropi. Ali Macron je evropski makro. Macron je... Polako. Rekli smo gde je radio? U Rosiju banci. A šta je Rosiju banci? Rosiju banka je tajna svjetska vlada. On je gaditelj. Rosiju banka je... On je službenik Rosiju banke bio. Ali to je bio i predsjednik Pompidou. Udi kako veća i strašnija nevolja sadašnjeg posvjesnog trenutka krije se u tome što je sama ideja Evrope već odavno korenito dovedena u pitanje, što je iznutra potkopana i raspolućena, ako nije već i uveliko podlegla udarima nihilističke kritike, pa je njen skladno zamišljen lik ne neslavno završio u muzeju starina. Ja više s vama nacionalistima neću da razgovaram. Ja sam čovjek evropljanin. Ajmo, idemo na vesi. Gde su vesi? Ja sam afro-integracije. Čekaj, Đurić je... Afro-evropljan. Čekaj, afro-evropljan. Zbog Gane, samo zbog Boće. Apsolutno. I samo da posjetimo da je na današnji dan počeo zbog lične vladavine neslavni srpsko-bugarski rat 1885. godine. Jer su jadno kralja Milana koji je napisao tajnu konvenciju sa Austrijom rekli nije vaša Bosna, evo napadnite Bugarsku. I sada, ko treba da bude u stvari lider malo Šengena? Jedno nagradno pitanje. Srbija. Ne, Turska. Jer ovo je zapravo obnova... Čekaj, ništa ne razumemo. Ne razumemo. Evo, može za kraj. Kaže, danas je mnogo teže držati se svojih mišljenja, potvrđivati njihovu osnovnost, žrtvovati se za njih. Zašto kad imamo tuđa mišljenja? Hvala najveće. Tako je, eto, to je rekao veliki... Evo, to je rekao veliki čovek, Mihajlo Marković, filozof. Mihajlo Đuri, sad si ti pogrešio. Ne, pa i Mihajlo Marković, oni su inače bili u istom odeljenju u akademiji, a sad su... Kod Svetog Petra jeste, to samo u Srbiji postoji institut za evropske studije u kome su osim jednog svi protiv Evrope. Jer mi smo zemlja čuda. A on se zove, imate profesora koji predaje Evropsku uniju, a protiv Evropske unije, a zove se Slobodan Samardžić. I pozovite ga sljedeći put. Jeste, on je doktrina Evropske unije i zato je protiv Evrope. Vladana, idemo na vesti, više se ne zna šta ovi pričaju. Hvala.